Ovo je tradicionalna humanitarna akcija dobrovoljnog davanja krvi Gradskog odbora Srpske radikalne stranke. Ponavlja se iz godine u godinu. Na ovaj današnji dan bit će organizovano i nadalje. Htela bih da kažem da znači, je ovo lep dan i čestitala bih svim ženama srećan 8. mart, s tim da nije samo ovaj dan u godini 8. mart, nego svaki dan da im bude 8. mart. Kakve su vaše očekivanja od ove akcije koje organizujete prikupljanja krvi? Pa, nadamo se da će biti dobar odziv svih naših članova, naravno i simpatizera i drugih građana, naravno koji nisu članovi naše stranke, očekujemo da će se odazvati.